pilu, da crk, napis. Ne zvao, už pilu, znaš da pilu preko leža. Ko to ga zvao, ti nisi? Šta ti ba, nisam te ja zvao, šta bu dali? Aj pogledaj, pobježim ispod stola. Sad ću ja tebe. Možu, ne. Sad te javlja, neće spavati. Pa može, ne. Išem. Može, kad ti kažem. Što? Ja sam gazda u ovoj kući, aš vidi ja hoću. Pusti me, pusti me. Ja ću biti ja.